Nije bilo, nisam nikad uzimala konzerve, i nego sprema. Zato si se i sad čuo, zdrava hrana. Vati, oči, ja sam... Eto i dana za oni. Aha. Sve ja spremam. Samo zdravo? Sve zdravo. Nisam nikad, ja ne znam šta je konzerva. Ja sam Šadi, zvančno. Fehima. Fehima. Čehajić. Čehajić. Znači ima i to prezime. Ima. Ja sam i Curinski i došla za Čehajić. Kako je sad to moguće? Ja sam od Kasnja dole, gore još 20 km i došla ovdje, udala se u Zavdovića. Ja, je svijet malo. Ja danas, ja ću danas i do Kaknja. Došla za Čehajić. Ja ću do Kaknja danas. Kad smo bili kod matičara, nas Ranko gore na sedmi pita, šta ste, jeste vi u rodu? Rekao, ništa mi nismo. Nismo čak ni blizu. Kaže, čije ćeš prezime, koja je u čovjeka, kaže, ženina. On gleda u njega i gleda mene, pa dole u onu. Ali se izgleda neki rod, reko, nikad čuli, ni vidjeli se, nismo. A znam se da je još bilo ime oca isto. Drugo ime. Znam se kako bi se to ljudi zbunjivao, da to vidi. Nastala 86. Sve se radilo, samo što se nije u firmi. Ma, znaš šta je, ne moram previše, ali nisam nikad se ničijem... Mazala. Ničijem, samo... Ajde, stavno, nije potrebno da pričam. Ne, pa znam šta hoćeš reći, nisi trošila, nije... Nisi otrove trošila. Nisam ništa, nikad, ništa. Samo... U proljeće, tako je mama rekla, u proljeće sebi ugrijem vode i malo metnem žare i tam stoji jedno 10 minuta ona žara i operem kosu i sa sapunom i to i to. A hoću na prelo i na veselje bosio ka malo i... Da zamirši. Da zamirši i odo ja. Tako. Maša, 85 godina. Ja, uz novu godinu bilo 85. A jeste odavde rodom? Jesam. Koje je prezime? Bećirović, a sad sam Bošnjaković. Znam za Bošnjaković, evo njih i tražim ovdje, ali ima i znači Bećirovića. Ja, ima još to. I sve ovdje u Stipovićima, jel? Jo, ima još to, ima mi tamo, oni bratić. Imaju gore, ima... Braća. Imam još dva brata ovdje u selu. A jesu jedan, stariji? Ja, oni mlađi su oni od mene. Svi su od mene mlađi. Ja sam bila kao najstarija i zatekla mi je mama polu brata. On je bio stariji od mene 8 godina. Aha. Ona ga umrla, babe, žena. I ostalo mu dijete. Ode sam dođe, moja mama i mene rodi. I od mene bio stariji 9 godina, ali umrlo. Ali imam tam bratića. Imam ja brata u Karlovcu i imam jednog u Ameriki. A u Mašala, širom svijeta. Ja. Kako ime? Kako vam ime? Šehida. Ja sam Šadi. No, aj, hvala. Ja sam iz Srebrenika, televizija Tata Brada. Ajde, hvala. Pa eto, imao ovdje poziva par za nekih par ovih vaših kona. Ajde, rekao da malo vidim ove Stipoviće. Nisam nikad bio ovdje. Ne znam, ovaj, sad ti kajem, ja još nisam bogna više šta za priča. Gotovo je moj. Ali bilo je prijelo, kažete prije. Pa bidne ona šargica i kasnije ona violina dojdu kao kasnije, onda nekad kasnije ona harmonika. Ali gor u selo, gor sam i bila. Nije bilo ovdje nigdje kuće. Niti je bilo gor kuće, niti je dole kod onog mosta. Iz onog brda gor. Samo gor u selo. Gore su Stipović. Eba, 3 km sa Stipovića. A ovdje se zove Kamatnica, a dol Duge Luke, to su tako njive. Aha. Onda gor Lipovci. Sad 4 imaju sela. A gdje su Poljice? Poljice su evo vamo, priko vode i malo gorva. S druge strane Krivaje. I ovo Krivaje? Ovo Gostavić. Krivaja. Krivaja je tamo gdje su ono, Krivajska sela. Znači ima još jedno brdo, evo pa Krivaja. Tam je Krivaja, tamo. Dobro. Dok se orijentišem i nisam... Ja iz Zavdovića. Ja. Kreneš u Krivaju. Ideš za Olovo.
Ja. Tako je. I gore ideš u ta sela što ja znam, sve znam. Da Vukotić i tam. Ima svakako je. Nema Vukotića. Ne znam tamo su, ja. Tamo su Ana Hajdarević i na primjer Ana ja, Lozuća. A to su vaša Zavidovićka sela. Ja govorim za Olovska tamo. Ja. Ima i tamo Vukotića. Olovska sela eto. Idu uskrivaju. Tako je. A kao ta gore. A ovo dole što ide se... Ide se, ma, ja sam išla, opet dolni skrivaju onu, a i onda ideš dole ovako, pa onda ovako skreniš ovako, pa Rujnica i, a kad se ode u Hajderovće, sve se vidi Rujnička sela. Sva sela? Ja. Na visini znači? Ja, a u Hajderovće moraš i ovijem ko se ide u skrivaju, pa onda ovako, a moraš i dole ići malo prema Duci, ja, pa onda skreniš kao Hajderovće. I tako. A imao sad gore starog sela? Imao koga gore? Imao. Ima staro selo, sve oni samo ne ima. Radila sa omladine, sve nove kuće napravila, one stare. Ja. A imao da se živi gore, imao pa napušteno, ima, nije? Da živi, samo. Ima, živi. Ne ima starije ovako. A šta sad, stariji su ovdje? Nema ni starija žena, ja ne. Sam u celu najstarija i ota tamo. Znači ima i tamo na poljicu ona 80. godina. Koja? Ozmuc. Ja. Ima još jedna, ali ona je tamo otišla sa sinom. Ovdje u ovom naselju on sebi kupio i napravio kuću. Da. Ona je ozgore iskriva i zove... Znala sam kako se zove selo. Nije važno, gobi skrivaju. Oni ima selo. I ona je tuda... Došla kao Stipovće i sad sin ju ima jedan eno van ovako u onom naselju. A jedan je tamo priko vode. Jedan je vamo skroz. A jedan je vamo otišao vamo na kraj. Tri ima kao sina. Čovjek je ono. A koje godine si ovdje došla? Pa došla. Možeš se sjetiti. Prije, pa jedno, čekaj, ovdje je. Ja sam zatekla tebe u toj kući, meni ure 40 godina. Napravili smo mi ovdje malu kuću bili, pa smo onda ovu pravili. Oni mi je sin, moj 70, najmlađi, ne čini četvrto godiše, a ja sam ovdje prije prišla u ovu kuću na godinu. Znači 50 godina ovdje? Pa ja imam tu djecu, sad kažem. 50 godina, maša. On je kao najmlađi, njega sam rodila u kući ovdje. Ovi sam ovdje. Domaćina nema, jeli? Nema, umro je. Preselio, žao mi je. 19 godina, nastala je 20. Nije bio bolestan. S nogu, što bi rekli. Ja, nije bio bolestan, nije što mi je čovjek bio. Ako mumak bio, već gledati. Pa evo, vi mi izgledate mlađi. Vi mi mlađi izgledate 20 godina mlađi. On je onaj, otišao u čaršiju i došao iz čaršije. I ja ga pitam, a sam hoćeš reko kap? Kaj neću, pio sam dol, kaže, u korzu, pa kaj je čekuo, kaj je našao autobus, tako krenuo. Kaže, neću sad, gdje ti meni jeste, reko ima, hajde. I on jede i kasne, pridmira, kaj gdje ti nama jako kap, hajde. Ko djeca, tri se čeri udale, ovi bio na poslu i ovi, nije nijedan bio kod kući. Kaže on meni, i mi jeli, kao, vidite, odoja, kaže, tam nije nikad tio, imali smo i sad imamo tam u kupatilu, ali on hoće li vanjski, kao, ja. Odoja, kaže, i tamo oni, pa dobro, ako ti nikad ne, ka neću, kaže, bolje ima, a ima česman, gdje. I ja njemu rekao, te rekao, zatvor nam kokoši, a imali kravu, uspili prodati, bila starija, pa ćemo kupit kao kravu. A uvijek smo imali troje, četvr, ali došlo već do jedni. Kaže, haj kaj, on ode, kaže, pa de, onaj, reku, de zatvori kokoši, reku, da ne idem ja, haj kaže, ja nešto izišla, no onda kad ja, on ovako onda, tako leži, reku ja onda, Asme, šta si legao, pa kaže, upao, pa de, ustani, ono je bilo iza nove godine, ali ovako nije bilo snije. Ja, bilo ovako isto suho, jo? Ja, kaže, on meni. Pa ne mogu. Pa što rekao? Što znao? Pa kaže, otkazalo mi skroz noge. Dobro rekao, a ja ozgure mlade. Eto ti nije ozgure. Šta je, kaže, zove me neko na telefon.
ona nije imala kao još, a mi smo imali kućni. Ma nije, rekao, evo u poreku, kaže ona, dobro, šta je? Mi njega diži, jeba ga, dugnjeno. No, sve, kad smo bili za nestepence, kaže ona, babu, drž se dobro, kaže, moraš upast. Kaže onaj, znam ja, kaže Azra, samo kaže što ja ne mogu pomići mada. A mi njega tamo prisvučamo ga, sredimo ga. Kaže on meni, teta, ja idem, kaže, nećeš, hajde vam kupatilo. I mi njega, ja i on bi opet napolje da ide. On bi opet. Ja i mada uvedemo ga tamo i ja nju, ona izide u nosta. Kod joj očete, nećeš, moram ja sam sam dolo kazu di. On sredi, ja opet mlada izide i sobe, uvezemo ga, onaj, uvedemo ga tamo kuću leže. Kad viče mlada, gde nazovem, kaže, svog brata, nema sad uvijek. Kaže, da te vozim u doktoru. Kaj, neću, nemojte me žaba voz, neću. Pa što rekao, niš? Ma neću. Hajde. Isto revaku, Allahom. Vako će te mene? Gleda. Ja hoću da reknem šta. Isto revaku u mladu, pa gleda, pa će vako u mene isto rizdaše. S osmijehom. Ja. To je bilo... Daj, nije Bože. Patio se. Nije patio, da ima na pomoć. Ja uvijek kažem... Tako mi mnogi kažu, stariji kažu, da mi je s nogu. Ja sam rekla da bo da se niko ne patio, a svi ćemo umreti koliko god živimo. Jest. A šta smo ko zaradili, to ćemo pomoći. Konji sa sebe, jest. Pa bilo ko. A Demir, sad kaže iskreno, ko ti ovo sve ovako uradio, obradio? Pa imam sin ovaj, pa on dovezu mi jedan otak, ne držimo mi više ništa. Dovezu mi džubre, pa on uzeo oni, a jučer došao jedan, bilo mi god bao na panja, pa izvalio, platili mu i tako. Pa lijepo, evo vidim, jagode su tu. Ja i... Rekao da me neš iznenada si ti. S 85. Prije sam imala jagoda ovako do onoga rana mi ovako gordo štanje i to je bilo sila. Sad grođe ima. A sad grođe i teke jagoda da imamo malo. Nismo ono malo, tamo. Nismo nikad prodavali, nego kad ko dojde i sebi džemove napravi. I još ipe i ovo. Pa, ne moram se faliti. Ne moraš se faliti. Jel domaćin radio u kojoj firmi gdje? Ko, ja. Jest radio, dole bio zidar i onda napustio, išao tamo u Mostar i po Neum radio, ali osigurio sam. Jer ti se našao, kad čim sam došao, kažeš nisam nikad u firmi radila. Nisam. Zato sam se očuvala. Ja, a ja sam kod kuće, jesam. A valjalo je rad, mogu misliti. Stoka, krava, jel de? Ja nisam prodavala mlijeko, nego usirim sirova, pa došli mi jednu u čaj. To moram misliti. Vidio sam u selu čovjek ide i nosi cegere, mlijeka, sira. Sve to... Ima još ovdje u naroda u selu koji to radi ima, i drži. U mene u djevera tamo ima evo sin. Evo ja krenula prve mlijeka, vidiš ja. Flaše. Prazne flaše. Mislio sam da si kupa, nisam vidio da si prazne. Prazne ja, krenula ja. Aha. Prije je tako bilo, znaš, nije ko sada. Sad je bilo prije, držale se krave, svašta nešto. A sad nema. A prije u mene, sad kajem, čovjek otišao tam rat i on je plaćao osiguranje. Da. I zato ja imam opet penziju. E, maša, hvala Bogu. Bio je on, mislim, nije bio ono, nego mislio za život. Ali tako je. Ali evo, hvala Bogu, i na nogama si još, možeš sebi. To mi je drago. Ne vidjam te, znaš, prije izađeš grdo naput, pa te nema, rekao da nisi bolestan. Pa nisam više bolna, dobro. Pa. Ja. Kako su ove tri godine prošle s ovom pandemijom? Jesi uspjela se sačuvati. Mi smo bili zdravi. Jeste sačuvala, jes. Samo i djeca i tako, eto, tu mi je sin tu gdje, po ta kuća. A imaš, znači njih, ovdje su oni, ja mislio sam da je u Sloveniji, da je... Oto mi je sin tu gdje, ima, on je sad došao u penziju, najmi je mlađi od djeci. Mašo. Ali on je bio pri vojsci i ostave ga, vidli ono, bio nekakav... Sposoban. Ja. I oni njega ostave i on je kasnije bio i onda su jednu turu otpustili, on je osada. Ja. I onda smanjivali. Ja drugu i on je u drugoj i dobio penziju. Da, ali mu ni. Beneficirani staž, sve, ja. Nije vojska, ja. Svašta. A ovi, ovi stari nije nikad oženjen, to imam. Zato si kiranciju, ali nisam je nikad imao. Nije oženjen. Nije, znaš kak kažu, onak, nije suđeno. Nije suđeno. Nemoj se sekirat. Nije bio ružan, bio je lijep. Nemoj se sekirat.
Bože moj, šta će? Dolazile ovdje, ostale bi same, Boga mi. Ja, a nema sudbine da on kaže. Nije na fakti je bilo, pa nemoj to, ja kažem, ne treba to forsirati. Bilo u vojci, od prvog dana do zadnjeg, nije dopalno svakoj godinu yes. da je bilo. Pa evo da te pitam, evo ti si prije 50 godina kuća se pravila, jel? Ja. Prije koliko možda godina si došla u brak i sve. Jesi bila primorana ili je to bilo, išlo samo? Pa... Što bila primura? Pa ne, govori, znači nije te niko natjerao na brak, jel tako? Ja. Pa nije, ja sam imala 19 godina i udala se u selo tude. A bila sam sa njima, bili smo 3 godine. U zajednici, da, ja. Da. Nisu nam nikada oni, ja. Sve smo bili po tuđoj kući. A sve ste ovo sami stekli? Sve sami. Mašo. Tude napravili kuću. I dio ta štajnga malu, bila soba, nismo više mogli. A tu je stara, znači, bila? Ja, soba jedna poveća i bila, napravili štalu da imamo. Nije bilo, nisam nikad uzmala konzerve, i, nego spremaj. Zato si se i sad čuo, zdrava hrana. Vati, oči, ja sam... Eto i danas za oni. Aha. Sve ja spremam. Samo zdravo? Sve zdravo. Nisam nikad, ja ne znam šta je konzerva. Jesu roditelji živjeli dugo? Jesu. Pa ja su živjeli. Jesu zapamtili u dobre godine? Dobro, nije baš, nisu, mama je manje, više ja, babo je mlad umro. A imali su i djece i ko ono prije, nije bilo dvoje, troje. Ja, nego... Ma ja. Kako kaže ko ona, čitava kompanija, čitava firma. To bude... Tako i ja sam evo imala petero i tri mi ćerke su udate. I ovaj se oženio, ima dva sina, jedan je još u Slovim, jedan je još ovdje, nisu još oženio. A čekaj, koliko tu ima unčadi onda? Pa ima, ne znam, baš možda je 10 ili 12. Ovi je praunučadi ovdje. Evo ruka, evo ruka. I u ćerki, i dvihu, u potroje, to je osmero, je li tako? Tako ja. Je. Ja. I on je dol iz kroza četvero. 12. 12. Prunučadi. Maša. A imam, sad kažem, eto ovi, ima sad mi jedna tam ćerka, što su dvije ošle u Luksemburg, i jedna ima ćerku udatu tamo od Šuda. Jesi išla kada tamo? Nisam nikad. Da te malo ono odvedu? Zvali su me, ne mogu ja. Zašto? A bilo bi lijepo malo da vidi. Da vidiš i tam na... Malo svijeta da se vidi. I ona, imaju tam... Otišli su bez išta, ali baki su. Pa evo, jeste ih sama si rekla, sve ste ovdje bez išta. Ona mlađa ćerka otišla i sin, sad i zet, otišao prije nje i došao pored nje, kao nije je bio uzor. Pridrat sami je uspio odvesti, kao da ne bi, vidi da će zaratit, čuo tam i spasio je. Odvoje. Imaju tri ćerke, ali nije još nijedna udata. Kao jedna je završila školu, a one dvije, i ona je me čini druga sad ove godine, ona treća još uči. Taki su, evo i zet, premere bit bolji sa ćerkom mojom. I sebi napravili u Dolovima tam kuću, imaš šta da vidiš, i sebi tam kupili. Maš. I kažu, kad pojdemo, kaže, otuda idemo kući, kad ovdje pojedemo, idemo kući. Svaka. E, to je lijepo čuti. Baki. Jel kod njih lijepo ko ovdje? Meni ovaj tvoj dio nekako najljepši u selu. One dvije što su u lomnici, ne vre biti ljepše. Jedna u Doloma, jedna sa početka lomnice ispod ceste. I ona ima tamo dva sina i ćerku, ona što je starija od ove mlađe. Ćerka joj udala se, ali ovdje je otišao jedan. Bio šumar, taj bio, on je uvidio i otišao. Zagledao se. I tam su sebi i oni kupili kuću. Tako? A ne, mislio sam ako ovo je lijep prostor. Jel, kakav je ovaj Gostović, je umiran, je li nadolazio, bilo kad problema sa njim? Pa, znaš šta, sad je gore hidrocentrala. Ovaj... Pa je usporilo možda, jel? Nema, u jedne godine kad nam je bila žicara, do žicara i oni valovi ja, bili veliki. Ali nema sada vode, nema. Prije smo mi dole odemo i djeca se kupala, ne mogu sad. Sve su kolonizacije ja. Dolačili. Pa ne, nažalost, baš sam gledao sve, puno najlona i... Ništa od njeg nema, ali nema više da on nadolazi. To, na te pitan. Ako kiša pane, tri dana bude i nema više. Sve se stuvelo uzguru, ni dobri oni. Usporilo se. Ajmo u kuću popit kao.
E, da si mi živa i zdrava, hvala ti. Oj, Boga. Evo, dok završim po selu. Eto, dok završim po selu i ako budem uspio onaj uklopit se u vrijeme. Nema, eto zivio, da je znao, ne, voli on kad neko dođe i srati. Svaka tebi čast. Boga mi voli. Eto, evo, još smo obradovali sa kahom, jesi iskreno. Ovo, ovako, ja ovo, ali ovo ja gdje god odem ovako, ovako je svugdje u Bosni. Gdje god dođeš, nane te obavezno, znači, hajdi kahu, hajdi ovo. Pa mogao si ovdje ispod ove kuće, Moram ja dokova se vratiti. Moram se vratiti dokova. Nisam ni rekao, ona je pogula, možda je mlada ušla do doktoru da nije. Ne, ona mora njemu pričati, a ona ne čuje što on priča, tako viču. No. Ja, bila sam na sinu, sam mu pričao, ono, čuje ja što bi ona hači. Ba hajde. Pa mogu ja i pojačat malo. Ali ti što, ona će te pričati, ona priča. Ima ona lijepo, ona je memoriju, ima dobro. Ona je bistra. Vi imate memoriju dobro. Pa ja, ona je od mene malo manje od godine. Otko ona došla? Ona je došla iz Ogovskog sela. Nije Stipovića, znači. Nije. Ja sam iz Stipovića. Pa me pitali, jednu učinu, kaže, otkle si? Gdje došla policija i hajde se. Kaže, došli i viču, a osim, gdje žena ponesi kahu, kaj nećemo, kaj što? A išli pridrat tam da obidu, znaš. Mjesto. Pa bili Srbi, pa se pripremali za rat. Dobro. Ja je dolj posao, na primjer, i šta. I oni su tam vazdan hodali, oni kažu, nas je nudilo tam svašta, mi smo smili. I sjeli oni, onda bio sto, kaže, gdje ponesi kakvu i svoj, kaže, nećemo, pa što? Kaže, pa nećemo, pa da niste gladni, kaj jesmo. Pa kaže, a sam vidi ženo, pa reko, ima samo kruha, nema ništa više. A reko, sad će, još nije be ono mrak, ali, bo eto, iza podni. A ja, pošla po sebe, ti rekao, ja njima, znate što je, kaj šta je. Da vas pitam, rekao, bolje je rekao da vas upitam, šta je? Hoćete jaja da vam ispečem ili da skuham? Rekao, ja imam vam nešto napravio. Hej, kad si pitala gdje skuha, a ja tam ku imam kokoša. Šestero jaja, začest da se kuha sir prije na dan, da onda kuku imala kraju. I nalijem im po šolju mlijeka i nesem onda. Ko će reko gulti jaja? Kaže, on jedan, pa znam ja šta vičeš, ko je kuhu kruh? Reku, pa ja. Kaže, guli. Reku, šta ja znam, možda im se neće svit. Pa ja. Ako će jest tvoj hljeb, onda neće se bunt. Kasnije su, kaže, kad su jeli. Kaže, da si nam napravila teletinu, bilo šta, ne bi se liko najela. Ne bi slatko bilo. Ja ne bi, reku, lako je gladne goste na hranu. Da ste bili siti, ne bi vam ni godilo. No kako, kaj ne bi, od dječinstva nisam joj jaja. Bože, ti s njima uspomene probudla. I kaže, on jedan, ima moja mama krava, gdje mi Boga ti daj recept od ovog sira što si napravila. Allah vam je, rekao, znaš šta je? Ja sam rekao, žena sa sela i nepismena, ma ti si kaj pametna. Ajde, ovo sve, i on onda, rekao, znaš šta je? Ja nisam pismena da ti napišem recepe, što bi kazat. Izdiktirat ću ti, ja. Ja znam šta tvoja mati radi. Izvije mlijeko iz tepsije, splavi i onda sutra siri. A rekao, de, ja ću ti ovo rijetka, šta je? Ja ovi sir, kaže, de. Ovi sam ja sir pomuzla krave, pa uzvarila ispod krave, pa onda usirila. A rekao, more se, i rekao, ono, kao vamo, uzeti pa uzvart, ono onako da ono uzvaruješ, znaš. Ja. Moraš ispod krave, reko, procijeti vino na reti, ali ovi kad uzvariš pa se ohladi, usiriš, on bude više ono ko, da ja znam, ljepši bude. A isto mlijeko nije splavljeno. Ja. Ko masno izgleda. Ja, kaže on. A reko, nisu mene masni, ja ne meće ništa. A kaj vidli smo mi. Svaka čast. Da si mi živa i zdrava. Ajde, hvala. Eto. Hajmo ono. Odo ja krenula, arne si poraj mlijeka. Vidim, ja. Flaše. Pa evo sad je meni skoro donijela. Odo i ja, moram najprije u trgovinu sitni pare, pa onda. Eto sad ima i tam u te sade. Ali ja pošla od nje nositi. Ja, tako ja. I ja. Hajde, meni je donio jedan dan, on je meni od brata tako. Donio mi sir i mlijeka. Ja nisam ja ni znala. Ja nisam znala.
Pa rekao, kad si uzlo? Kaže, sad, evo skoro kaj uzlo. Pa ko ja teta, pa mi nakon ja. Donu, eto. Ja, no nije mu rekao nakon donosit kaki. Propašćeš. Allah manet. Ajde, ajde, hvala. Ajde, sam ide, nekam te ja se izdrđa. Ajde. Ma ja se rekao. Jo, bolo. No nije. Ko vakcina, viće za čas. Hvala vam. Dobro gre s poželjenja. Jo, ona prije da ti sjedne sanjam, ona istoriju prišne jednu priče, kako se pasuje i ma ja, svi ima. Ne šta li, vidite sada dole prava, evo. Dobro. Vidim, onaj traktor. Ja. Hoću. Ja sam odazgo od Katne Brnic, gore sa Nevaralića. Gore ima stariju mene, mati, ured 80 godina. Pa još sam li snimao? Išao si Varalića. Gdje nisam bio u Brnicu? Nema sela gdje nisam snimao priče. 13 sela. 13 sela, samo sam u Brnjicu jednu snimio, jer prazno je selo. Ja, pa jeste, svugdje je tako oselo. Je tu Ralići, Hodići, Sve snimio, sve snimio. Dole Hrastovac, Star, posli Slivan. Sve. Nam bili ste u Dubovom Brnjicu. Ja mislim da ima jedno 30 priča isto iz okoline Brnjica. Ima. A sad ne mogu da se sjetim samo na pamet imena i prijezmena ova Ralić, znam da sam snimio, da li dvije ili tri priče. Kako ja nisam vidjela to? Meni sad ne mogu imena naupast, ali znam da sam snimao. Hvala vam se, živi zdravi. Hajde, Allah iman. Allah iman.